Poštovani gledalci, u današnjoj emisiji posjetili smo za vas našeg automobilistu Milovana Vesnića u njegovim Gorjanima i naravno u prostorijama njegovog kluba. Mikice, dobrodošao u emisiju AB Show i ono što mene na samom početku zanima, stiže novi ljubimac. O čemu se radi? Upravo tako, reč je o Audi A3 RS LMS trojici, TCR specifikacije. Inače, automobil je u završnoj fazi izrade. Iskreno se nadam da će negde polovinom marta automobil stići kod nas u našu garažu kako bi mogli što bolje da se pripremamo za prvu trku koja nas već očekuje 23. aprila na Hungaroringu. Gde možemo ove sezone tebe da gledamo? Kao što sam rekao, 23. aprila je prva trka za centralnoevropski šampionat na Hungaroringu. Iskreno se nadam da ću i pre toga uspeti da imam jedan produženi vikend testiranja. Ipak je ovo, da kažem, i debitantska sezona za ovaj model i za Audi generalno. Mislim da neće imati nekih preterano velikih problema, jer auto je sklapan u Seat Sportu. Osnova je potpuno ista kao na Seat Leon Raceru, znači od motora, ogibljenja, menjača, potpuno je sve isto. Tako da, imajući u vidu da sam prošle godine imao dosta kilometara sa sličnim automobilom, po meni neće imati nekih velikih problema da pronađemo idealni setup, tako da se pripremimo što bolje već i za prvu trku. A što se tiče mojih nastupa, znači plan je centralnoevropski šampionat, naravno tu su planovi i za ETCC, možda i neku trku TCR, ali za sada ne mogu ništa konkretno da vam kažem, jer problem su naravno financije i ovo je preveliki zalogaj za Rudija i mene gde zajedno ulazim u ceo projekat i iskreno se nadam da će ovo biti jedna dobra saradnja koja već dugo godina traje. I neki plan cele ekipe da na ovome nestanemo, već da se širimo već i iduće godine, da imamo još jedan ili dva automobila u timu i da idemo na više različitih šampionata. Spomenuo si, u tvom timu je i Rudi Pešović, on će voziti isključivo CES, a zajedno ćete voziti Endurance također pri CES-u. Otprilike takav je plan. Naravno, ja ću probati da imam što više kilometara, jer ja sam taj koji mora da setupuje automobil za svaku trku. Sigurno će i Rudiju biti mnogo, mnogo lakše kada smo zajedno u celom projektu, jer, kao što sam rekao, imam dosta iskustva sa ovakvim automobilima, tako da će se i na njegov rezultat, nadam se, ovo sve odraziti. Ja se ipak spreman za nešto višu distancu, da idem na neka još veća takmičenja, ali iskreno se nadam da ću uspeti da skupim, da kažem, finansijska sredstva da bi mogao da učestvujem u jednom od takvih šampionata. Za sada to ne ide baš sjajno i slatko, ali imamo još malo vremena. Iskreno se nadam da ćemo nešto uraditi. Automobil stiže, u planu su testovi. Spomenuo si da ne ide baš najbolje sa prikupljanjem sredstava ove sezone, ali se nadamo da će se ljudi odazvati, da pomognu da što bolje nastupiš i predstaviš našu zemlju u Evropi, a možda i u svetu, naravno, kada je u pitanju TCR. Ako budeš odlučio za neku trku, recimo TCR-a ili ETCC-a, o kojim trkama je reč, znaš li nešto? Uglavnom ovim evropskim bližim. Naravno, to će se, držat ću se Evrope samim tim zbog troškova i svega. To će biti trke koje će biti u Evropi, sigurno. Ali opet kažem, ja i moj tim ćemo biti uvek spremni da odemo na bilo koju trku, samo ako ovaj drugi deo po nas i za nas teži, uspemo da obezbedimo i realizujemo neke projekte. Nažalost, ja još nemam generalnog sponzora za ovu godinu. Imamo dosta pregovora i obećanja, ali dok ne vidimo realizaciju toga, ovo su ozbiljni projekti, velike sume novca su u pitanju, tako da ne bih želeo ništa da kažem pre konkretnog nekog odgovora ili potpisivanja ugovora sa bilo kim. Kada smo kod ugovora, evo, obeležili ste jedan mali jubilej sa kompanijom Goodyear Dunlop Sava Tires. Pa
to je, ja stvarno imam sve reči i hvale za tu saradnju, jer mi stvarno izuzetno sarađujemo i korektno na obostrano zadovoljstvo i nadam se da će tako i ostati. Pored toga, jedino što mi je sigurno za ovu godinu jeste pomoć grada Užica kao i opštine Čajtina, koji me isto duži niz godina prate, ali naravno to nije dovoljno ni blizu za realizaciju pomenutih projekata. Možda za jednu, eventualno dve trke u CES-u. Otprilike. Mikice, mi ti želimo puno sreće i da iskoristimo priliku da obećaš da će ekipa emisija ABŠ-u imati priliku prva da dođe na tvoje prve test vožnje koje budeš održao u novom automobilu. Pa to nije teško obećati i realizovati, jer to je u praksi do sada uvek tako i bilo. Ostaće tako i u narednom periodu. Vi ste tu koji stvarno realno i objektivno pratite autosport kako na domaćoj, tako i na inostranoj sceni, tako da zaslužujete takve privilegije. Hvala i srećno. Hvala i vama.